fakultet je kad se pleši. A kad nekad ideš na posao i nekad ti da, nekad ne da. A kad je zatvoreno, ne ušići i tako. I ako zakasniš, moraš požuriti, tako. Aha. Pa malo kao velko, kukuća, pa tu su ljudi što sviraju pa plešu. Ja sam čula, ali ne znam šta je fakultet. Kaj je ova škola? Tu vježbaju vježbe i nešto pravi. Pravi nešto za... Evo, moja sestra idu na trening i pravi nešto tamo. Evo kao na mojoj haljnici ima razne boje. Ja sam gledala moju tetku Teodor kako da ide na fakultet. I moja mama kad je ona bila mala. U vrtić ja vas volim vrtić. Ja vas volim vrtić jer je vrtić prelijepi i djeca se igraju. Tu se rade vježbe i radu se čučnjevi i radu se sklekovi. Veliki. Mame idu. Oni koji nisu oženjeni, oni idu još uvijek na fakultet. Na fakultet. Da. Ja jesam. Bio sam sa ujkom. Ja nisam. Moj ujko je na fakultetu pa radi. Pa smo sa i sestra igrali nekoj maloj igraonici. Napravljeno kako. Ja nikad nisam vidjela fakultet i ne znam kako izgleda. Ali sam jednom sa tatom išla po mamu. A se jednom sjećam kad sam prolazila pored ono, ne znam ni ja kako se zove, ono, kako se zove? Pored fakulteta. Nije, nego pored ono gdje imaju oni autobus. Autobuska stanica. Pišu. I šta još? Ne znam šta još. Moja mama i tata ne idu. Kada učiš, kada radiš, čitaš, učiš brojeve, pišeš zadaću. Znam zato što sam jednom dala za brata. Ima jedna prodavnica koja se zove kantina koja sad ne radi. Ima neke slatkiše da kupi, a prije im je učiteljica davala da im nešto mama im daju tata pare pa odu sebi nešto kupi. Bianka letiš. Pilot, da. Ljudi kad sednu i vozi se. I kad daš karte, pilot vozi pa ide. Ima mašinu pa poleti pa... Ima motor i volan sigurno i poleti. Da, pa radi, pa tako radi. Je li teško voziti avion? Nije. A kopter možeš. I tako. Mi vidjeli koptera gore. Da. Vidjeli smo ovo gore kao zove, što vrti kao... Ono propere, ili... Pa da, pa i nazad. A moj tata htio kupiti avion, a ja htio helikopter. Pa da, kopter je najdublji. Da, možeš sleteti samo na točkove. Pa da. A kopter, kako će... Pa kopter isto nima dobro. Pa ima i točkove da sletu. Pa da, ovako... Pa pucaju se. Kopter je vojska,
Avion srbijski. Može avion biti vojnički, a kopter isto srbijski. A onda je pucati avion. Pa da, isto prr. Avion je ono što leti. Avion ima dva krilca i kao kvadrat i on brzo leti i onih koji imaju, ko hoće negdje da putuje, a to je daleko, oni pozove avion i kažu gdje hoću da idu i avion ih i odvedi tamo. Pa kapitan izgleda ima plavu kapu u kackiće. Jer ga uopšte nisam nikad vozila. Pa kako vozila kad sam mala. Oni poleću Kad se ide na daleki put u Australiju, u Njemačku i tako. A kad se ne ide u Srbiju, pa ja sam samo išla da gledam avione. Sa dedom i Pa i ja znam kako izgleda Oni me avion, poveli a iz nekad vrtića sam pogledala avion neđe na nebu koji je malo spušten zato što sam ga vidjela kako poleće. Da, imaju i ono krila na sebi. Krila ovako. I prozore. Veliki su. I onda ljudi neki gledaju, a mi Imaju i mašemo. mali, veliki. One se zovu što daju karte i onda kad im daju karte, onda kad uđu u avion daju drugim tetama i onda im oni daju te tete i vozu se u avion. Volan. Ima i trubu kako trubi na volanu ovako. Stisne ruku na volan i svira da se pomjeri. Tako i moj brat, kad tata bude neđe, on ostane u kući, on bude u autu, pa čeka mamu, pa onda izađe i ostane mu ključ i Matija svirne, moj brat. Njemu je smiješno, on se odmah smije. Avion je leteća stvar što leti. Bijeli. Prozore i krila. Svi kako ima avione. Helikopter 100 puta tu kako leti. Sve razne boje. Nešto što leti oko njega. Kada leti visoko po nebu. Ja nikad nisam bila u avionu. Zaboravio sam. Ja samo znam da ima krila. Donosi svima novine. Da, novine i čitaju. Da. I piše i nosi. Da. Pa da, što priča. A nekad gledam Vojnu akademiju. Da, Vojnu komandiju. A samo što ja želim to, ja sam to rekao tati. Pa ja nekad gledam davno. Pa sutra davno bio rat. Pa je postoje uzoro. Pa jeste. Prodaje novine. I ako ga boli noge, on uzme biciklo i baca kod kuća. On radi svojom kancelariji. Ja nikad nisam vidjela tu tetu, ali kad porastem, ja još razmišljam šta ću biti kad porastem. Novinari su čovjeki koji dostavljaju poštu. Misliš voditeljice? Imaju lijepe haljine. Ja nemam pojma baš. Da prodaje knjige u prodavnici. Kultura. Kad
neko ne sluša. Da, Kako sluša. Kaka je dobar, kaka je lijep, kad se dobro igra. Ako se ne sađaš, i to. Pa igra se, pa sve ne tuđe se. Da. A ja rekao, kad se nofo, dobro jutro. Kontura. Ja sam prije znala, ali sam zaboravila. Nešto što si napravio i kad neko dođe da to vidi, da ocjeniš kako je, kako to ne radi. A taj što ocjenjuješ sa konture je neka direktorca. Kad nekom kaže to je pristojno. I kad neko mašne na primjer, ja imam svoje drugarci, ja sad srednjem njih i moram da ih mašnem, ne one da men mahnu, a da se ja ne pozdravim. Meni je neko nekad moje mami nama bio mahno i ja sam bila njima. Kultura. Pa kad si uredan i kad lijepo složiš svoju odjeću, a ne samo baciš. Ovako baciš napod i samo odeš iz sobe. Pa kad si ti u pidžami ustaneš, pa sumiješ i onda opere žube, pa onda ruke i malo se umiješ i malo proguta i onda malo mučkaš usma i pljuneš i onda ideš da se obučeš. I onda jedeš i onda malo napolje. I onda se malo malo nešto pojedu slatko, pa i onda se malo poigraš i ideš napolje. Pa da si nije, nego dobar dan. Kada slušaš, kada budeš kulturan, kada budeš dobar, da se ne tučeš, da se fino igraš i gledaš lepe stvari. A kad se šišaš? A ima i neku mašinicu pa te šiša i makaze. A frizeri i kad se šušiš i kad se makazama šičiš, kad se teštaš. Makazice i ovo što na glavi ovo kao. A i za vrat. Da. Da ti ne padne njegde. Da, i malo bocka, a to je oštro i tako. Aha. Pa može to u bostu. Ako ima neku dugu kosu kome smeta ta duga kosa, oni dođu kod frizerke ili frizera i onda oni osa ih. Može da osiša malo prane na kosi ovdje. Da ne bi bilo duga kosa, da i ne bi smeta. Makazama. Tesali. Peglu za kosu. Fen. Gumičice, šnalice. Tako sam ja nekad išla s mamom na svadbu neku i tada sam vidjela Mirelu, moju babu. Onda sam ja tada išla na svadbu i samo je tada njima bio termin za svadbe. A prošli put kad sam se sređivala, ode ovakvom to. Platenice su, mislim da su najbolje frizure na svijetu, ali mogu biti i druge. Meni se najviše sviđaju platenice, a nekom se možda sviđaju punđe ili repi.
pa platenicu, neki repiclat, punđu, kike i meni je mama napravila kike. Da. Oni šišaju kosu i prave pletence, meni su jednom pravili. Meni nikad ne pravi. On ima makaze, Ima šiša kosu. on ima ona fen, ima gel, Ima i onu česmu i farbu. i onu Kad prskalicu hoće za velike. Kad neko hoće da se farba, pa imaju tu česmu. Ja sam bio 100 puta kod svoje. Moja ima... Pa ima onu kecelu. Ima keceju i papuče za prjaštinu. I onu metlu da čisti kad se neko šiša. Metlu. Pa ima i onaj papir što se stavlja oko vrata. Da, a ima i kantu za smeće. Da. I tu stavi onda kad se neko šiša. A može staviti nešto drugo. Pa on pravi pletenice i šiša i farba. I farba i Sve radi. frizer, pa frizure. Frizer izgleda ima ovako onu suknju. Sa česom i makazama i sa onom čišanjem. Ja samo šišam kuću. Mama ne da idem kod frizer. Frizer šiša kad je nekome preduga kosa. Ima makaze, one za šišanje. Ima četkicu. Ima onu šlanku. Ima neki sprej i ima neki fen. Pere kosu. Pravi frizure. Ja sam bila kod jednog frizera, peri ljudima kosu i šiša ih isto.